mislim, pozdrav, šta? Pozdrav, pozdrav svima. Evo me u Ribarskoj banji, znači mesto gde se skupljaju pametni ljudi. Ovde sam upoznao jednog vrlo zanimljivog čoveka koji ima više fakulteta. To nisu ovi artistički goveđi fakulteti, to su životni fakulteti. Znači, Zvezda Nikolić iz Kruševca. Ovaj čovek koji je studirajući životne fakultete par puta nagrabusio žestoko. I evo sad, on je ovde došao na Ribarsku banju da se malo oporavi, pošto ima udes. Ovaj, kolima se razvalio. Reci ovaj, Zvezdane, kako je to bilo, ovaj, neću te pitan kako si se razlupo kolima, ali posle toga, rekao si mi, bolovi, oči iskaču, pa, sedam trudom. Pa da, mislim, imao sam bolove, ne bi poželao ni najgorem neprijatelju, znači, stvarno sam imao bolove, sedam trudona, dnevno su mi rokali, znači, kao da sam narkoman, ali eto, ne znam šta da ti kažem, doktore, znači, nikom ne bi, ni najgorem neprijatelju ne bi poželao nešto ovako. Ali jedina stvar koja gore ne od nešto... Čekaj, stani, posjećamo to šta je gore, nego reci ti meni ovaj, koliko je trajalo ti bolovi, koliko dana? Pa ti bolovi su trajali preko skoro mesec i po dana, 24 sata dnevno. Znači, ni trodoni nisu pomagali? Znači, 7 trodona dnevno su mi rekli, to je 700 miligrama od 100 miligrama trodon. Znači, to je kao 14 trodon, kao kutija i po od 0,5 trodona, znači ona je... Od 0,5 su kutije, znači kao kutiju i po dnevno su mi davali za bolove. Znači, bilo je žestoko, eto, da čujete, znači, pazite kako vozite, nemojte da se zafrkavate, da ne biste nagrabusili i pili trodone. Evo sad, ovaj, Zvezdan dolazi ovde na rehabilitaciju i onda kad se on meni žalio kako je nagrabusio, ja sam ga, pošto znam da je istraživao i ovaj, psihologiju ovih problematičnih žena, hteo je da istraži njihov način razmišljenja, onda sam ga pitao, reci mi, ovaj, Zvezdane, jel gore ovo sad, pošto si se i žalio da to ne bi poželio najgore, ne prije da gore to ili zla žena, šta je gore i šta ti kažeš ovako? Pa ja sam se duboko razmišljao, mislim, ljudi razmišljao, ali nisam mogao da lažem, mislim, gore je zla žena ti je nešto najgore na svetu. Znači, gore je zla žena nego da se slupaš kolima? Gore 10 puta. Znači, gore od mesec dana trodoni... Od mesec dana, zla žena ti je... Ne daj Bože nikom. Ne daj Bože nikom. Ne daj Bože nikom. Evo, vidite ovde piše, na primjer, Anđela. Anđela, eto, tu je pisalo Anđela. Dobro, to je ne. Na vratu je pisalo Anđela, ovde Anđela. Dobro, ne, dobro. Eto šta je uradila zla žena. Dobro. Dobro, sad nije ona uradila da ti nisi išao na minsko polje, pa tako, ti si zaslužan, pa, tako. Boga mi. Mora si da paziš. Jesam, znači, jesam. Šta je tvoja poruka mladim ljudima, da ne idu na minsko da, polje? Da, ne idu na minsko polje i da se batava iz zli žena i tako. Znači, da uče da rade i kad da se osposobe... Da uče da rade, rad, red i disciplina. Evo, ovaj, Zvezdan ima restoran zdrave hrane, radi biznis. Tako da, sad ćemo da vidimo da organizujemo neki izlet u Albaniju, da nađemo, može. Da nađemo neko da... neku ženu, da kupimo ženu, da... Ne, daćeš miraz, nećeš da kupiš. Da, pa, da, mislim da ću miraz, ja da to kažem, tako se izrazimo, znači, znaš. Znači, ti kao čovjek sa velikim životnim iskustvom predlažeš mladim ljudima da nemaju posla sa ženama, nego nikako. Da uče da rade. Da uče da rade. I kad budu se osposobili da se žene, kod dobrog menadžera. Kod dobrog menadžera. Znači, Albanija, brate, nađe ženu, da ti rađa decu, da ti bude... Da te poštuje. Da te poštuje, da imaš ženu u kuću, a ne da imaš majmuna u kuću. A ne majmuna u kuću. Razumeš. Znači, evo, čuli ste poruku od čoveka koji je završio najviše životne fakultete, nemoj da se igrate vatrom, da ne nagrabusite. Toliko za mene ovaj put iz Ribarske banje, pa se vidimo... Prijetno. Uskoro ponovo.